Slobodno, pronađi taj idealan, slušaj mi radi, pronađi, veš, to, tako, tako, bravo. Što možemo da kažemo da Akademija Talenta već uspešno 6 godina radi ovakve stvari, afirmiše deca prema modernim sportovima kroz projekat kakav je kamp, to je internacionalni vaterpolo kamp ovde u Kragujevcu, gde smo okupili u obe smene preko 50 mališana. Odlični uslovi koji nas prate tokom celog kampa, pre svega misleći na hotel Kragujevac i gradske bazene, saradnja sa Vaterpolo klubom Kragujevac koja je počela od ovog leta i nadam se će trajati u budućnosti, što je jako bitno i mislim da afirmacije dece i prema sportu, prema vodenim sportom je jako bitna za razvoj deteta, pogotovo ako gledamo zdravstvene aspekte, a onda da nauče jako bitne i lepe stvari od ljudi koji su najbolji u tom sportu i mislim da na taj način treba da negujemo tu tradiciju i sporta, a i ono u čemu smo najbolji da prenosimo znanje kome to treba. Mi smo od ove godine otvorili prijave za decu stariju od 7 godina pa nadalje za sve devojčice i dečake koje su
koji su bili kod nas, pa možda se pohvalimo da imamo decu iz Francuske, Nemačke, Austrije, Izraela, imamo decu takođe iz Srbije, Crne Gore, tako da jako interesantno raditi ovde. Radimo na srpskom i na engleskom jeziku i svako dete za sada zadovoljno, tako da vidjet ćemo u budućnosti. Ja se nadam da će biti ovaj odziv što veći, jer stvarno su nas sačekali jako lepe uslovi ovde u Kragujevcu. Imamo decu iz Srbije, iz raznih gradova po Srbiji i ono što je jako interesantno, ovo je vaterpolo kamp, znači moraju da budu predznanja ili osnovne vaterpolo stvari da bi se učestvovalo na ovom kampu. Nijednom detetu naravno ne branimo da dođe ukoliko nije treniralo neki duži period ili se nije bavilo, ali poželjno je da budu vaterpolisti. Način na koji dolaze kod nas, to je sigurno da imamo naše jako dobre skaute po Evropi koje rade prijem dece, rekrutaciju dece, naravno tu su društvene mreže, advertising koji već uspešno radimo, tako da mi ćemo da sledeće godine to mnogo ranije, mnogo bolje raširimo, jer želimo da ugostimo što više dece je moguće iz celog sveta. Ne možemo da kažemo da postoji idealan uzrast za decu. Svako od njih je drugačiji, svako od njih je karakterno drugačiji i fizički i psihički. Mi imamo decu koje su nadarena već sa 12 godina, imamo dečake koji su već se vide predispozicije sa nekih 8 i 9 godina, a već imamo onako formirane, tako da kažem, igrače sa 15-16 godina. Imamo jednu lepu stvar, možemo da evo sada ekskluzivno se pohvalimo, da dete iz Štokholma je na poziv Radničkog da ostane ovde u njihovom klubu, odlučilo se da nastavi svoju vaterpolo karijeru Radničkom, što je jako lepa stvar i evo, da ne hvalimo previše sebe, benefiti kampa su jako veliki za neke mlade buduće talente. Procena je, u stvari naša želja i naša misija ovog projekta je da oni budu što bolji i što čestiti ljudi. Mi ovde njih učimo druženju, okrećemo ih prema pravim stvarima, pravim vrednostima, želimo to da negujemo kod mladih sportista. Sve zavisi od njih kako im znanje prenesete. Ono gde se oni oblikuju, oni se oblikuju kod sebe kući u svojim klubovima, a ovde sve što nauče treba da neguju, da prenesu tokom, da kažemo, celih tih godinu dana do sledeće godine. Iskustvo kampa je, kao što smo imali neke rekreativne nastave, letnje raspuste, da se provedu što kvalitetnije i da upoznaju nove drugare iz celog sveta. U ovom terenskom delu tu nam jako puno pomaže naša koleginica Vanja Bokum Popović, gde želimo da njihove želje, misli i ono što su radili u bazenu kanališno napravi mogući i kvalitetniji način, gde od rada teorijskog, gde od mentalne pripreme za trening, mentalne pripreme za utakmicu, želimo da postanu pravi sportisti i da jednog dana budu šampioni, što da ne. Mislim, nije ništa, nije bilo blizu u moje vreme kada sam ja bio njihovih godina, bilo je tako vreme, specifično je bilo i drugačije vreme, ali mislim da ovakve stvari što se tiče teorije i radionica koje radimo veoma uspešno sa našim polaznicima na kampusu jako bitne, jer ono sve što oni nauče na bazenu, oni to ostane to u njihovim glavama, jer pišu i razgovaraju međusobno o tome, što je jako važno. Znači, ne zaboravljaju se neke stvari, elementi, zamisli, taktičke, tehničke, tako da mislim da je ova radionica jedna velika prednost u odnosu na sve ostale kampove koji postoje ovde kod nas u Srbiji. To je baš bilo pitanje pre neki dan na radionicu, kakav je to bio početak. Pa taj početak je bio dosta onako simpatičan i komičan. Ja uopšte nisam planirao se da bavim vaterpolo, nego sam sticajem okolnosti došao na bazen. Kao mali sam imao krivu kičmu i majka me odvela na bazen na predlog lekara da bi se ispravila kičme i tako su krenuli prvi moji vaterpolo zavesli. A što se tiče idola ili ne znam neke osobe koje sam se divio kao mali, mi smo imali priliku kao klinici da u Novom Sadu na pripremu gledamo tadašnju reprezentaciju Jugoslavije i kako oni treniraju i šta rade i tako dalje. I za mene je to bilo fascinantno i videli smo šta znači ekipa i šta znači drugarstvo, koliko su oni to kanalisali kroz velike uspehe koje su imali u tadašnje vreme i ja bih možda ovom prilikom rekao da je za mene najlepši taj period ili ono što me nateralo da ostane u vaterpolu, ta ekipa i druženje koje sam imao pored sebe. Tako da mislim da je to najveći uspeh i benefit. Ono što ovaj kamp čini drastično različitim od ostalih, govorimo ovde o svetskim kampovima iz oblasti vaterpola, jeste što sa decom se radi metodološki, sistematski i što je svako od nas, ne samo priznat u poljima u kojima se profesionalno bavimo, ali svi imamo jako dugu istoriju vaterpola.
Ja sam u Americi recimo i studirala i doktorirala i završila neke silne škole, ali sam takođe bila stipendista na koleđu, vaterpoliskinja. Tako da ja sa svoje ženske strane takođe donosim jednu drugu perspektivu, stručnu perspektivu sa naučne strane i kao što možete da vidite jednu fantastičnu sinergiju između ljudi koji ne samo da su šampioni u sportu, nego su takođe izuzetno, izuzetno uspešni u ostalim oblastima kojima se bave. I ono što nas čini drugačije od drugih jeste što sa decom direktno rade šampioni našeg vaterpola, rade najbolji srpski treneri, rade ljudi koji imaju proživljeno iskustvo, koji su osvojili velike medalje, velika postignuća za vaterpol. Susret sa šampionom nije samo u onome što oni čuju od šampiona. Vi kada čujete kako recimo jedan šampion donosi svakodnevne odluke, to je nešto što nemate priliku da čujete svaki dan, jer način na koji šampion razmišlja, način na koji šampion diše, način na koji šampion biva sa drugima, poprilično se razlikuje od toga kako recimo jedna prosečna osoba to radi, jer je šampion ostvario rezultate upravo zahvaljujući tome što je drugačiji od drugih. Ono što dečice naše sportiste imaju priliku jeste ne samo da uče, kao što vidite iza nas ovde odvija jedna jako, jako bitna radionica, ne samo da uče trening od vaterpolo šampiona, nego da i slušaju kako donose odluke, da slušaju kako je tim šampionima bilo kad su oni imali 13-14 godina, šta su oni radili drugačije od svojih vršnjaka, da li su išli na žurke ili su vredno trenirali. To su neke jako bitne razmene koje se dešavaju ovako u vrlo intimnoj atmosferi gde s jedne strane ozbiljno radimo, sa druge strane i ozbiljno se družimo. Tako da možemo da napravimo i ličnu konekciju, da deca mogu da steknu ne samo praktično znanje, nego i onaj jedan divan osjećaj ispunjenja koji nosimo kasnije sa sobom kroz život. Mi svaki dan imamo posle jutarnjeg treninga, a pre ručka, sve radimo zajedno, svuda smo zajedno, zajedno idemo na trening, zajedno se vraćamo sa treninga i ovde nam se u sred dana pre ručka dešava zapravo taj jedan ključni deo dana gde smo u radionici. Radionice su osmišljene metodološki, tematski, kao mesta na kojima ne samo da razmenjujemo informacije, ne samo da učimo nove informacije, nego imamo priliku da integrišemo sve ono što smo već naučili, da integrišemo stvari koje već znamo i da imamo tu priliku da od Nikole Rađena zaista učimo neke bitne stvari. Ono što oni recimo prve stvari koje pitaju jeste kako si ti kada si imao 11 godina radio to i to, ili kada si bio u srednjoj školi, da li si izlazio, kako izgledao tvoj život, kako izgledao tvoj dan kada si bio mojih godina. I to je ono što je stvarno jedinstvena prilika, jer vrlo često naša dečica u ovom uzrastu nisu svesna kako izgleda dan profesionalnog sportiste. Nisu svesna koliko zapravo tu mora da bude rada, uloženog, preplivanog, istreniranog, motivisanog rada da bi se došlo do rezultata. I ono što mi njima dajemo u vrlo kratkom periodu, periodu 10 dana, jeste da iskuse život jednog olimpijca, da iskuse kako šampion razmišlja, da iskuse kako šampion pravi odluku koliko odmara, kako odmara. I ono što smo dodali u ovom postpandemijskom periodu jesu zapravo radionice i razgovor o stresu. Razgovor o tome šta je stres, kako pogađa naše telo, zašto je bitno posle jakog treninga da ide jedan ozbiljan odmor, da možemo da se oporavimo. I mi smo tu uvrstili izuzetne prakse koje nam dolaze opet priznatih šampiona iz Amerike, gde se rade takozvani tension release exercises ili TRE, konkretna metodologija koju deca uče zapravo da ponesu sa sobom u svoje matične klubove, tako da posle treninga mogu da rade vežbe koje ne samo da izbacuju taj nagomilani stres iz tela, nego omogućavaju i bolje da uče i jasnije da pamte i da su ti mozgići čisti, jasni, bistri, tako da deca mogu posle i da procvetaju svako na svom putu. Pa u ovom kampu sam prvi put. Usavršio sam od tehnika kako da izađem po loptu i kako da iskočim još više. I'm in first time in Kragujevac, but second time in Serbia. From what I've learned from Serbia, it's a really interesting country and I like the sport in it and everything about it. It's like a very good camp. It's improving me a lot with the technique and the form and everything.
My impression it is like a really good camp. I learned here a lot of new things that I didn't learn before, and I was in Serbia in another camp, and I think this one gave me a lot of stuff that we didn't work there, like in the technical version. We work here a lot of on technique, and we get to shoot a lot, and yeah, it really helps, and the place is nice too, and it's, yeah, it's really good. Pa naučio sam bolje ovaj šut, naučio sam bolje klizanje i iskoke. Pa jest, meni najviše bilo teško plivanje s glavom gore, a sada mi je lakše, mnogo lakše. Ima jako puno vremena za spavanje, za druženje, za sve. On, mi nismo iste sobi, ali on uvijek dođe kod nas, da, i jako se puno družimo. Recite mi koja su tri glavne kvalitete jednog šampiona koja će večeras morati da dođe do izražaja da se da pobjedi u traži. Koje prvi? Ajmo još. Razmislite dobro. I'm hearing desire and disciplina, želja, volja. Hoćemo da stavimo želje, volje zajedno, a? Will. Želja, volja, desire, will. Zalaganje. Niste mi rešli jednu koja je jako bitna, jako. Da se trudimo. Zalaganje, da se trudimo. Možemo nešto još biti. Mnogo nam treba da rečemo. Kako zove? Okay, quick question, an important question. What is going to help you gain focus for tonight? Šta će vam šta raditi pomoći da dobijete još izraženi fokus? Spavanje. Spavanje, odmaranje, resting, sleep, take a rest. What else? Energija, tako je. Tako je, to sam na energiju, je li tako? Da. Odlično, znači radimo TRI. Sad ćete da radite TRI, idemo na ručak. Radimo odmor, radimo recovery, je li tako? One more thing, this is a crucial thing. What are you going to be thinking about? O čemu ćete misliti pre utakmice? Izvoli. Tako je. What will you be thinking about until the game night? Be winning. Exactly. Izvoli. Kako će se desiti? Kako, kako što?